vrei să tu arăți. Coia. Mamce. Zašto nije dobra situacija? Provao što se desilo? Na ljubu. A kad sam ja nije rekao? Crna anđa. A jesi ti bio to kad stvarno mora, nisi? Ma nije, sam mogao niskim kad sam bio. Ja mu priđem, zbog Naje, kaže u meni, ma jok, imam ja svoje kodekse, nema ništa od toga, ono, imam nekog kući ko me voli, znaš, rekao si mi da ličim na tvoga, među, ne moraš me ni pitat takve stvari. Pa dobro, nije ni bio s Majom. Pa burad. Gledaš kako se muvaju, šta radi. Sad, prošlo žurku, samo što se nisu... Pa zato što Maja hoće da bude... A on kao neće. A šta radi? On joj prilazi. A dobro, igrao se malo zato što je bio slabodan i zato što je malo pravio sranje, ali... Voli on Anđela, mislim voli, zaljubljen on Anđela. Dobro, možda ti imaš drugo viđenje što si bio napolje gledao, ja ga nemam ovdje. Kako da... Nemam te... Samo ti. Aj, nema. Hajde, sjedi. Sjedi, vrati. Slobodno. Pa se ne smijetaš ništa, bez veze, zajebam. Ja radimo ništa. Sjedi bre, slobodno, ne radimo. Ma ne radimo ništa, da pričamo. Kako? Jesi ti rekli da promijenim ja? Da, zato što ti je dao, pa mnogo pričaš. Za mene, jel? Brzo se troši. Mnogo pričam po mene. A zašto pričaš puno? Pričaš puno i onda... Bog je na tvoj strani. Šta? Ja zajebavam se, ne pričam ništa. Nije ni hoće. Znači... Šta je, kak se to... On me zajebao što? Boga. A nemoj me... Boga mi, pa ja kad znaš da ja ne lažem, ti nisi. Dobro, za ti stvari dobro. Mislim, to mogu i večeras reći. Valjda se smije. Tako nešto. Pa je... Onda pravije se klipovi. Prošle godine, znaš, kad ono sve bilo gotovo. Kako su ponosni. Kako ovo, kako ono. E sad se stavlja ova situacija i taj klip. Pa se odnašavaju? Ali, pa idu dole. Ljudi snimaju naši. Polici, njihove tamo, onaj ljude. Za mišljenjima, to je blam, to niko je oblatila sve, katastrofa, nema i, rekao, to je haos. To nisam dao. Mada oni su njoj poslali čestitku za novu godinu. To je drugarica, pošto ona ima dogovor koji prošle godine si njeni nagošavaju nešto njih mišljenja. A ti znaš kako se vidi? Da, ali u toj čestici, što je bila na TV-u, ta mala što je snimila, je kao bila okej da su uz nju, da... Ako je ona sreća, da su uz nju. E sad... Malo pet. Nije ona kriva koliko je on mi blizu. Ali jasno zato što je toliko moralisala, srala, jela govor. Dobro, to da, malo je više moralisala i kriva je za to što... A na kraju najgore? Pa... Svako ko to uradi je najgore. I Dalila je prošle godine uradila, pa je bila najgore. Pa nije to tako. Ali se drugačije gleda Anđela, jer Anđela stvarno bio neko koji je moralan i koji je bio skroz na mestu. I desilo se što se desilo. Ali srce ne može da bira.
Ti u plavom, ja u plavom. Simpatično. Zašto stavljaš, zašto stavljaš duks na, na pod? Nisam na pod stavio. Na podu je bio. Ali ima ona crna vreća. Aha, okej. Okay. Kako ti znaš da je bio na podu? Bila sam nešto da uzmem. Kod Sanje. Nisi došla da me poljubiš, da kažeš laku noć. I da me zagrliš. Što ti nisi došla? Pa zato što je već neko došao. On je došao posle, kad si ti zaspao. Pa normalno. Aj, muči. I šta ćemo sad? Umetnica mora biti zdrava. Šaki Minkatara, volim vas. Samo još ja, gospodin. Ozbiljno. Dobio sam titulu gradonačelnika od njega. Ša, molim te, znači šta radiš? Šta, šta, šta radi, niko mi neće drugom da niko nije dobar. Kom je da je da? Aj, stavi krunu na glavu. Što ga je stavila? Nemam pojma, nemam pojma. Jel to da se desilo još onda, kad si ti bio tu? Ne znam, on je meni rekao, mi je im rekao što, samo mi je rekao kao nemoj unutra, ja, znaš, ništa pričat. Šta ja znam? Ma mi smo saznali odmah to večer kad je on ispo sutra došla Ivana na pretres i rekla je šta je sinoć napustio belu kuću i susreo se sa svojom hipotetičkom realnošću. Što nam je odmah... A ne znam, jer je bio, jasno, nije, nije njemu jasno. Dan pre toga imao pitanje. Ne znam, nije. To je dva, tri dana pre toga imao pitanje, opet hipotetičko. Šta bi rekao... žene, kurave. Šta bi rekao svoj devac, da te odpratila. Ja sam samo njemu rekao žene, brate. Kada on kaže što žene? Vidi, on jednu grešku nije imao. On nije nijednu grešku napravio. Nešto ona izmislila u glavi, to je... Nije ona izmislila u glavi, nego je žensko. Možda, ok, s druge strane, ako se ona ohladila, ako je kod nje prestalo, ako je našla drugog... Ona je žensko. Pa kakve veze to ima? Ma žensko ima, zato što ste fute, zato što uvijek će biti neko drugo. Ej, pazi šta pričaš. Većina vas. Većina vas, ne može, većina njih. Nemoj meni to... Kad, šta? Šta bre, kad, tad? Kad, šta? Uvijek nešto. A šta si ti onda, dečko? Šta dobro, si ti ja, onda? Dobro, ja jesam. Pa onda prestani da pričaš. Ti si bre... Šta sam? Ne možeš meni tako da kažeš nikad u životu. Ja sam prema tebi bila korektna skroz. Ne, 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 ja pričam što tebi, da. Nisam jedini. Jedini s kim sam bila. Uopće. Pa ne, najbolje da napolju nikad nisam imala momka, šta? Prema svakom svom momku sam korektna i nijednog svog momka nisam prevarila nikad. Aj, pozdrav bi Kroata sa jednom. Pozdrav za Robina i Kroata, sa ljubi vas, brat. I ja sam, moram sad biti normalna s njima. Zato što ste izbacili iz ekipe. Mm. Tako hladno. I pozdrav za Makedoniju. A vjeruješ ti meni tu? Da. Znači, ja kući ja mislim, ili lik sam bio. I zove meni je taj drug. Rama. I ovaj... Znaš ti ko je ovo govori? Sad neka frajer ima bradu, kontaž, nijem pojma ko je. Ne znam, možda ja ne znam nikako izgleda. Sad kad bi ga pokazali, ja bi zaboravio. I ovaj... Ali pisao sam kad sam izašao baš da vidim je li bilo ono kako jebem DGT i te stvari. I pišem na Instagramu DGT, nema DGT. Nema na Instagramu, ima na TikTok. Ali ne pisao sam i na TikTok, DGT. Nema ništa. A izlaze ti ljudi koji su upisani... Ja nemam pojma šta ja znam, ako tamo imate nekakvu stranicu. Bilal jebe DGT na YouTube-u, nema, brate. I nisam mogao naći. Ima taj klip. Nisam mogao naći. Ali se to zove drugačije, mislim, svađa, a ne Bilal, tako nešto. I ovaj... Šta ja znam? I govorio me, znaš ko je ovo, ja... Ne znam, jel bil trebao znati. On se ko smije. On misli, ja znam, znaš, ako ne moguće da ne zna. Ma ne znam, brate. A on šuti pored, a Ramo priča. Kroatus. Jebem te, gete. I ovaj, ne se mi tu zajebavamo.
Ja njemu govorim, Bura, slušaj. Ti ako izbaciš Anu iz ekipe, ja više vas neću jednom ružno spomenut. I to je to. Kaže on, dogovara. I eto šta je bilo. Jeste. Sve bi to bilo lepo da mi nisu poslali četvrtku za Novu godinu. To mi je ima 2 sedmice. Pa dobro, nema. Evo neka jesu. Bila... Ja stvarno govorim da je tako. Je sad moguće da sam zajebavo. Pa ne, najbolje da je bio ozbiljno. Ali ja ti kažem kako je bio. Vidjet ćeš, čućemo se kad budemo izašli, pa ćeš da vidiš. A mene to ne pogađa opšte što znam. Misliš da nije tako bilo? Pa znam da nije, ali evo i da ko jeste. Ko je to vičeš da je? A dobro, evo jeste. Sve okej, okay, jeste. A ja sam vam govorio da će se raspast. Da ću ih srušiti. Srušio si ti sebe, druže. Ja sebi srušio. Ti sebe. Moja Ana. Moja Ana. Bez to moje, molim te. Moja Ana. Bez to moje. Dođu vam, hladno ti. Bez to moje. Vidiš kako se fino par. Dobro, ozbiljno. Nemoj da nas vidi onaj noviji samo. Što da maltretiraš čovjeka? Koga maltretira? Ti. Što ga odbrani? Pa ne, zna sam da se brani, nije mali, a što? Pa znam da znam, ali ne maltretiram. To možda tebi izgleda tako što ti misliš da je meni krivo. Volio bi da budeš sretna s nekim. Nisam joj rekla. Ja vidim da s ovim momkom možeš biti sretna. Nisam joj rekla da... Razumiješ. Nisi mi rekla da ga ti maltretiraš zbog sebe, što je tebi krivo, nego što si budala.